Projekat Semaforizacija već šestu godinu organizuje Centar za promociju bezbednosti saobraćaja i do sada je obuhvatio više od 3000 maturanata koji su prema istraživanjima kao mladi vozači jedna od najugroženijih kategorija u saobraćaju. Šestu godinu za redom u saradnji sa Gradskom upravom za sport i omladinu i Kancelarijom za mlade realizujemo projekat Semaforizacija. Radimo sa učenicima srednjih škola, završnih razreda srednjih škola, zato što su oni u toj uzrasnoj kategoriji kada se ili većina njih sprema da polože vozački ispit ili su nedavno položili vozački ispit, a vozači u toj prvoj godini vozačkog iskustva izazivaju tri puta više saobraćajnih nezgoda i mnogo su više ugroženi i pre svega im nedostaje kako životno, tako i saobraćajno iskustvo. Postoji nekoliko faktora koji izazivaju porast saobraćajnih nesreća kod mladih vozača, a neki od njih su nedostatak iskustva, pogrešno postupanje u hitnim slučajevima, nepažljiva vožnja i želja za dokazivanjem pred prijateljima. Kroz programe edukacije i kvizova naši srednjoškolci su imali priliku da se informišu o značaju poštovanja saobraćajnih propisa prilikom učešća u saobraćaju. Trudili smo se da ne radimo na razvijanju njihove svesti i da rešavamo neke zablude koje imaju u vezi sa poštovanjem saobraćajnih propisa. Nakon toga smo realizovali seriju školskih kvizova gde su se predstavnici odeljenja međusobno takmičili u poznavanju saobraćajnih propisa, a danas ovde na finalnom kvizu pobednici tih školskih kvizova se takmiče međusobno. Ovaj projekat, prema njenim rečima, naišao je na odobravanje kod srednjoškolaca koji su tokom njegovog trajanja, kroz rad i takmičenja, aktivno učestvovali u borbi za bezbednost u saobraćaju. Projekat je realizovan uz finansijsku podršku grada Novog Sada.